Da, da, da. U organskim oblicima, da. Nisam odavno bila u New Yorku. O, fenomenalno. U to sam Ljiljana Otašević. Po zanimanju vizuelni umetnik. Umetnici su definitivno osjetljiviji i mogu da pomognu da dođe do promene brže i ranije, zato što postoji obaveza umetnika da bude angažovan konkretno kad je ekologija u pitanju. Ne mislim da je neophodno da bude angažovan u nekom drugom ideološkom smislu.